Veoma interesantne priče i prizori su naziv ovog serijala. Neki prizori su tu da nam opuste dušu i telo, neki možda izazovu neku drugu emociju, ali evo jednog prizora koji će da vas... Kako je naći se 1000 milja pod morem, to najverovatnije najbolje zna Jules Verne. Međutim, da biste dočarali taj podvodni svet, ne morate da idete 1000 milja pod morem, ne morate da idete ni na more, ne morate da idete daleko. Možda je taj svet tu negde oko vas, možda na desetak metara, možda čak i 2,5 metra ispod površine vode. Ako ne znate zbog čega to govorim i ako niste možda doživeli taj podvodni svet nikada, pitajte svog zubara kako je to. Evo ja sad recimo pitam zubara, odnosno pitam svog prijatelja koji je zubar. Nije moj zubar, ali mi je dobar prijatelj i iz tih razloga sam ga pozvala da pitamo kako je to biti na nekoliko metara iznad vode i kako dočarati i doživeti taj podvodni svet. Doktor Milan Zurković, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, ispod vode. Ispod vode. Da smo mogli, da imamo podvodne kamere. Možda bi najefektnije bilo da ovaj razgovor snimimo ispod vode. To bi bilo malo teško, pričali bi malo teže. Ali bi nekako gestikulirali. Pa možda, onako bio jezikom gluvi. Da, pa bi nas prevodili, titlovali bi nas. Do duše postoji oprema i za to. I postoji, naravno. Zašto sam te pozvala? Dobro, mi se godinama poznajemo i možemo da budemo na ti, ne moramo sad biti onako oficijalni. Naravno. I tema je takva. Da jeste. Ti si zubar, kao što najavih, ali tvoj hobi je šta? Pa, pronjenje praktično, ali praktično podvodne fotografije, to nije onako glavna, ajde, zabava osim posla. Koliko dugo? Pa, pronjenje je jedno 15, 16, 17 godina, podvodna fotografija je jedno 10, 90. To je neko, bilo kao neki logični sled toga što si ti radio pod vodom i čime si se oduševljavao, verovatno onda neki logični sled događaj je bio da se i da to zabeležiš i da se baviš time. Pa ne, naravno, činjenica je da u jednom momentu skontate da imate problem komunikacije s ljudima kojima pričaš kako ti je bilo, šta si vidio, šta je bilo... Ili ti ne veruju. Dobro, da li veruju ili ne veruju, nego postaješ dosadan. Mislim, verovatno je ono kao priča, aha, ova riba, ona riba, mislim, sve okej, divno i krasno, i čovjek u jednom momentu odluči da, odnosno ne odluči, nego da bi želio to za nekako zabeleži i podeli sa prijateljima, ne znam, gostima, kaj god. I generalno, to odluči se da krene u neku ovu priču. Fotografija je inače moja ljubav iz mladosti, znači još iz osnovne škole, gimnazije i tako dalje, pa bila neka pauza malo, fakultet, ovam, onamo, pa se, ajde, pojavom ove digitalizacije, postalo je to sve relativno prihvatljivo.
finansijski, mislim, i onda počinje čovjek da se bavi nekom stvari koja je interesantna, pa su početci teški. Je li skup taj hobi? S obzirom na tu ide i ronilačka oprema i ovo sve što si sad nabrao, što ide uz tu fotografiju, tako oprema određena. Ne znam, ronjenje nije ništa skuplje, ništa mnogo skuplje od skijanja, recimo. Praktično, zadnjih možda jedno desetak, 12 godina, ronjenje je postalo jedno od komercijalnih turističkih ponuda, znači ima ga gde god malte ne ima voda, a more pogotovo, to tamo ima i ronilački centara, i iznajmljivanja opreme i svega, i kurseva, i svih mogućih stvari. Fotografija je nešto što je drugi par rukava i drugi nastavak. Oprema je rastegljiva priča, znači možete da se opremite s polovnom opremom koja radi besprekorno za, ne znam, 400-500 evra do, ne znam, sky is the limit, jel? Koliko para, toliko muzike je uvek bilo. Podvodna fotografija, pa evo, došli su do takvih stvari. Neki dan sam dobio mail da već su napravili kućište za iPhone, mislim. Znači, sa iPhone-om možete to dole slikati, mislim. Znači, do takvih detalja je došlo. Znači, bukvalno možete kupiti malte ne jednokratne fotoaparate za, ne znam, par evra, koji odrade analogne, znači sa filmom, koji može nešto da se odradi, naravno, to nije ništa... Koji će da posluži svrsi dok si negde. Da ste videli. Nešto do, recimo, ne znam, preko nekih relativno jeftinih digitalaca sa, znači koji postoje već takvi koji mogu da idu 5-6 metara pod vodu već fabrički, do opreme kućišta, do naravno SLR-a ili ne znam, Hasselblada ili već kaj god fotoaparata da možete potrošiti i milion evra. Mislim, I kako izgleda taj podvodni svet? Da li ste njega odmah zapazio, pošto kažeš prvo se bavio ronjenjem i tako, i onda pretpostavljeno ti to bilo ono primarno da naučiš tehniku ronjenja, da se baziraš na to? To je bazna priča, da. Svakako. I kad si počeo da primećuješ u stvari taj podvodni svet, posle koliko vremena? Pa relativno brzo se to primeti. Čim savladate bazne tehnike, već to nije neki problem, počinjete da blenete okolo pa vidite nešto drugo što nije samo tehnika, nije ronjenje, cilj i ronjenja nije da stignete tačke A do tačke B za najkraće vreme, nego da i pogledate nešto. Malo da se opustiš, uživaš. Da se opustite, da uživate i tako dalje. Znači, to treba da oprema, odnosno tehnika treba da dođe do te faze da se ponašate otprilike kao da vozite bicikl, znači sedneš i teraš bicikl. Mislim, niko ne razmišlja da okreće pedale. Naravno, postoje kursevi, postoje tehnike, vežbe u bazenu i tako dalje, da bi sve na otvorenoj vodi bilo sve lakše i lakše. Naravno, i to zavisi gde ronite. Ako odete na Crveno more ili, ne znam, u Tropska mora, tamo zaroniš otprilike, vidiš, ne znam, tone ribe za 3 sekunde i da nemaš pojma, vidjet ćeš. Za razliku od, ne znam, recimo kanala ili slatkih voda gde je mimikrija mnogo veća, gde su manje šarene ribe, gde morate da naučite da vidite određenu... Da raspoznate stvar. To je malo teško ljudima koji nisu tu, jer dešavalo se da dođu gosti i da im pokazujemo, kao to ništa ne vidim. A gde si počeo? Jesi počeo u slatkoj vodi ili s vama? Pa u slatkoj vodi se u principu uvek počinje, znači to je ne po uvek. Ali mi sa kontinenta imamo tu nesreću, jel? Da prvo počnemo da ronimo u vodi u kojoj ništa ne živi, jel? Znači u bazenu. I odatle počinje neka priča i praktično sama aktivnost postaje zanimljiva na svoj način. I jako je zarazna. Znači da ne počinjem, počinje obavezno. Jako je zarazna i ako se zalepite, onda ostaje cela priča, ostajete celog veka u tome. Znači, može se baviti ronjenjem jako dugo, znači, Kusto je ronio do skoro 80. godine, znači, tako da nije... Ako je to eliksir mladosti, onda ću početi da ronim. Pa, verovatno. Ja, pošto se provodi vreme pod povišenim pritiskom, par poznatih likova i dalje spava u baro komorama, prema tome ima nešto u tome. Ima nešto u tome. Recimo Tina Turner, mislim, izgleda sjajno sa milion godina. Yeah.
gde si sve ronio? Pa, gde si ronio, gde mogu, gde gledi moglo, znači, otprilike od ovih ovde prostora kontinentalnih, znači, najlepše definitivno, odnosno jedno od najlepših delova je sigurno veliki Bački kanal, odnosno praktično potez od Sombora negde do Malog Stopara, tu je potpuno čista voda, znači nema fabrika, nema firme, nema ništa, ekološki ispravno voda, pa fantastična, čista, bistra i tako dalje. Beloj crkvi jako lepo, Nadi Ciganlije recimo jako lepo. Bela crkva i njene jezera. Jezera u Beloj crkvi, mislim, stvarno jako lepo i isto je vrlo lepa voda. Ima puno živog sveta i tako dalje. Ada Ciganlije, za divno čudo, to isto je bilo onako iznenađenje. Naravno do Mediterana, znači Crne Gore, Turske, Grčke i ajde, Crveno more mi bilo onako zadnja destinacija, ne zadnja, nego jedna od, to su već tropi praktično, neki drugi, mislim, druga priča je. Naravno, ima milion destinacija još, ali je, nažalost, postoji onaj tehnički problem i zove financijski. Kako je razlika, pošto pretpostavljam da roniš po svim vremenskim uslovima i u svim godišnjim dobima, koliko je teško roniti zimi? Kada je hladna voda? Nije teško, samo je hladno. Da li je to taj neki neka sezona, samo to leto ili to nema sezona? Dobro, ja baš nisam od onih koji se sad silom mora da ide u vodu, ne znam, dva stepena, ja smatram da je otprilike neki limit, moj lično mišljenje, da preko 12-13 stepeni, odnosno, pardon, ispod 12-13 stepeni je pomalo i apsurdno, mislim. Daleko je bilo da to nije interesantno na svoj način, na Ukrajini nisam ja više godine, da razmišljam u nekom tom fazonu i adrenalinu i ne znam, bilo koje priči, sigurno je lepše, uvek je lepše ako je voda topla, mislim, znači prijatnije je u krajnjoj liniji. I duže možeš ostati. I duže možete ostati i tako dalje, znači, ronjenje u hladnoj vodi je vezano sa dodatnom opremom, sa suvom, najčešće sa suvom opremom ili sa gomilom neoprena u kojoj se osjećate vrlo neprijatno, malo čak i klaustrofobično u nekoj priči i nezgodno i teško i uz sve je s jedne strane dobro, a s druge strane, ako imate, ne znam, divnu toplu vodu, ne znam, od 29-30 stepeni, kao što je, ne znam, zadnji put kad sam bio u Šarmu Šejku, bilo 30 stepeni voda, znači, ne treti ništa, da znojiš se, ono, prilike ponosom odredao delo koje mi je bilo višak, ono, ne razmišljajući u pravcu kolika je temperatura vode, znači, tako da je, s te strane je sigurno lepša priča, znači, čak i Jadran je zanimljiv s te strane, ali tamo je lepo i divno i kad ljudi dođu na kupanje, jeste divno, odlično, voda je, ne znam, 24, 5, 6 stepeni dalje, prva 2 metra, a posle toga je i dalje, ne znam, 15, 16. I sad ćemo preći na onaj interesantniji deo priče gde će biti puno više i fotografije, što kamere traži i televizija u krajnjem slučaju, a to je upravo ta podvodna fotografija, znači kao neki logički sled stvari, jeste da si počeo da se baviš tom podvodnom fotografijom. E sad, fotkanje, šta ja znam, zahteva određenu tehniku ronjenja s jedne strane i puno vežbe. I naravno oprema, morate ulagati ono konstantno, jer je, morate, mislim, ko hoće da se bavi s tim i ozbiljnije, to znači već vezuje neku priču, tako da... A to moraš da sačekaš onako da se smiri dno, da ne bi se podigao taj mulj, sve, moraš potpuno imati drugčiju, te ne smiješ da pipneš dno. Znači, moraš da imaš tehniku takvu da... I da sačekaš baš da naiđe ona. Da sačekaš da naiđe, znači, potpuno je druga priča. Čak je, vrlo znam, jedna od standardnih tehnika, recimo, kod fotografisanja je i mi to zovemo čeka, znači stavljaš pa čekaš. Ko pecaroši. Pa otprilike ko pecaroši, treba da poznajete i vrste i habitat u kom žive i način ponašanja i tako dalje, raznorazne stvari. Imate vrste koje su statične, recimo, ne znam, evo reći za naše prilike je ovako interesant, za naše riba, znači svi vole smuđe da klopaju koliko ja znam, ali smuđe je vrlo statično riba, on nemičan, bukvalno na jednom uskom prostoru,
recimo som je statična riba. Zato ih je teže ih hvatiti. Pa ne, ali stoje uglavnom su na jednom mestu, redko se niče, sem kad se hrane. Som izađe, hrani se, vrati se nazad. Smuđ stoji na istom mestu. Smuđ recimo kod, ili štuka, recimo kod mresta se ne miče uopšte. Znači smuđ čuva mlađe, ne se čuva jaje, ne se da ne poverujete kakve stvari napadaju vas, recimo, bukvalno ono teraju. Znači sve to dok naučite, ne znam, som koji je, recimo, svi znamo kao som nešto mulje, ovo ono, nema ga nigde. Kako hođem resmo, som je ovako pod granama gore. I ne miče, mislim. Podvodni svet možete da doživite tu negde u vašoj okolini, ne morate ići daleko ni duboko. Znači da je, recimo, letos je bila interesantna priča, jedan bucovod, jedno 2 kile se konstantno muvao kroz plažu na piku, gde mi dolazimo često dronima, uspio sam jedno 2 puta da ga uslikam, ali on ne stoji. To je opet druga riba koja, bukvalno morate da znate putanju i kretanje i onda ga čekaš, mislim. Znači, to je jedna od solucija da naiđe, mislim. A je bilo nekad neka onako zanimljivost, eto, kroz sve te godine koliko se baviš i ronjenjem i podvodnom fotografijom, da možemo svrstati možda u neku klasu anegdote? Obično kupači obično imaju ježa u tabanu, a ronioci imaju koleno ili u dlanu. Mislim, malo smešno zvuči, ali mi se hvatamo za kamenje i onda kao, mislim, skidaš ježeve, tako da je, ili jedan od osnovnih stavova u ronjenju je klet. Klečeći, znači onda se spustiš dole, kreneš da klekneš i skontaš da si klekao na ježe, mislim. Ima jedna interesantna, ajde, anegdota, bo sad možda i jeste anegdota. Zanimljivost nekada, da. Tu gde je ordinacija i ima jedan kafić u kome svi sedimo, nešto pijemo kafu kad nema posla. Ja sam doma, te moje fotke nešto su bile napravljene kao priprema za izložbu i sad ovi listaju i sad jedna cura je rekla, kaže, gde je ovo slikano? Pa kažem, na kanalu. Kaže, ja se tu više neću kupati. Pa to kažem. Pa kažem, a zašto? Pa kaže, vidi šta tu sve ima. Pa kažem, dobro, a gde se kupaš? Pa u bazenu. Pa rekao, vidi, ja bi ipak izabrao neko mesto gde nešto živi. Jeste, u odnosu na nešto gde ne živi ništa. Mislim, bazen je, tamo su, je cilj da pobiju sve, da bi to bilo bistro i lepo i krasno. I veštačka tvorevina, a ovde imate priču gde živi, ne znam, i biljke i životinje, i rakovi, i štuke, i smus, ne znam, i ribe, i zmije, i svega i svačega. Znači, potpuno, čak i te životinje biraju neke, čak, ajde, kako da kažem, koriste neku našu lošu priču, tipa, sve treba baciti smeće u vodu, mislim, ima jedna fotka, vidjet ćete, verovatno imaš rak koji se sakrio u slupanu, polupanu flašu od piva. Mislim, zašto je neko uopšte bacio flašu u kanal? Mislim, s druge strane, kažu, baš je lepo, da, i onda... Da. Ja uvek pokušam, kažem, nemojte ništa bacati u vodu, mislim, sve je... Da se ne poremetite neki prirodni... Nemojte poremetiti ni prirodni ciklus, ni prljatini, neće biti više tako lepo. Znači, lepo je samo dok ne bacamo. Sad moram nešto da te pitam, kada odeš sa porodicom na letovanje, onda pretpostavljam da je tvoja žena jako zanimljiva s tobom, jer ti onda veći deo vremena provedeš ispod vode, a oni su na plaži, praktično se i ne vidite. Kako izgleda letovanje? Pa dobro, letovanje, moje su deca sad već velika, tako da letovanje je, uglavnom idemo i ja i žena zajedno, pa nije ni to tako strašno. U principu, tehnički ne možeš roniti duže od, ne znam, 2 puta po, ajde, uz grubo rečeno sat vremena u toku dana. Uglavnom je tako i programirana priča. Recimo, ne znam, u Tursku i Egiptu je to otprilike izgleda ovako, znači ujutro dođu po vas, odete kombijem u ronilački centar, u ronilačkom centru sednete na brod, ceo dan ste na brodu, imate jedan uro na jednoj destinaciji, drugi uro na drugoj destinaciji, otprilike tako izgleda i u Turskoj. S tim da oni uvek imaju opciju da taj neki vaš partner ili već prijatelj, supruga, nije važno, ko ne roni, može da bude na brodu. I praktično imate lepu priču da ne sedite na plaži sa gomilom namazanih kopertonom koji smrde i deca koja vrište i skiče. Brod je ipak malo druga priča, vidite nešto što inače ne bi videli, znači šta, plaža, manje više sve te plaže izgledaju slično, mislim. Da. Pogotovo u nekim, ajde, civilizovanim prostorima, tipa milion ležaljki i onda vas teraju da pijete, jedete ili da platite ležaljku. Na brodu je to sve druga priča, uglavnom cela priča se svodi na to da
praktično mi odemo zajedno, budemo na brodu, ja odem, rodim sat vremena, vratim se nazad. I to je jedna lepa velika avantura. Znači, ona hoće odremati, hoće pročitati, obično u svim pauzama, i kad ja ne ronim, i ona čitamo neku knjigu, malo pričaš s ljudima, tu uvek je neka ekipa koja je zanimljiva na svoj način. Ajde, mi ronioci uglavnom razmenjujemo neke iskustva ili neku priču. Ko ne roni, supruga uglavnom vrlo često bude još neko. Da. Ko ne roni ili je nama, uspostavljaš brzo kontakte, tako da je dosta zanimljiva priča i praktično to je dva puta po sat vremena. Znam da se jedne godine desilo da smo mi otišli, vratili se s ronjenja, i kaže, ti si već došao nazad. Dakle, što ste, vratno je zadremala i mislim, onda je prošlo tih sat vremena, nisi ni primetio. Mislim, znači... A ima li kakve veze između tvoje osnovne delatnosti i hobija? Jedino što sam neke stvari naučio, šta bi trebao da uradim ljudima koji rone, a ja iz moje struke, kako da ih rešim, jel? Znači, a čekaj, znaš zašto, šta hoću da te pitam? Da li mogu roniti oni koji imaju problema sa zubima? Nije zabranjeno ronjenje ljudima koji imaju kvarne zube, ali glupo da to rade. Prvo, glupo je da uopšte idu s kvarne zube generalno, a ne ovo. Druga stvar je da postoje, nažalost, odnosno, postoje neke stvari koje zbog povećanog pritiska, zbog provođenja vremena pod povišenim pritiskom može da nastane veliki problem kod zuba koji su kvarni, kod loših plombi, kod svega. Čak može da se desi da bukvalno izleti plomba, mislim, koja je loše urađena zbog povećanog pritiska. Ta stvar se dešava i kod smanjenja pritiska, odnosno povećanje pritiska je mnogo manji problem nego smanjivanje pritiska. Znači, povećavanje pritiska je tako kakvo je, ali to je ono što postoji dekompresija, celu priču koju morate ispoštovati da bi to odradili. Ista priča se dešava kad idete gore avionom, znači isto se smanjuje pritisak, ide iznad ovog, ajde, atmosferskog, jel? Znači da kažem, na nuli, pošto nula je do duše more, mi smo ovde sad, ne znam, Sombor je do 65 metara, ne znam, ne znam na koliko je ovaj kafić. Da li si nekada sabirao koliko si fotografija do sad napravio podvodnih? Nisi. Mnogo. Pa dobro, sad je to, znaš, ono digitalizovano, pa škljocaš, pa nemaš pojma. Jedno 50 gigabajta, ne znam, nemam pojma. A neki videozapis, to si počeo da praviš kada? Pa ne, videozapis je, nažalost, ovaj moj aparat je malo starije generacije, pa video nije baš upotrebljiv. Može da se odradi i naravno uradim tu i tamo nešto što je zanimljivo. Jedan karas je vrlo zanimljiv koji napada fotoaparat, mislim, to je ovako, mislim da njega isto ima negde na ovome. On je zanimljiv zato što je, meni je to bilo interesantno snimiti, mislim, znači čisto je urađena jedna serija fotki, onda sam pustio da onda odradi, ne znam, par minuta videa. Šta su ti planovi za 2013? Još uvek ništa ne znam, znači plan je svakako ono što je prioritetno, su par takmičenja koje treba da bude. Znači prvo takmičenje je, pa evo, pomalo već tradicionalno, mislim da je peti put, nisam siguran. Znači, IPC, to je internacionalni kup podvodne fotografije. Prvi krug je na Adi u Beogradu, mislim je 20. aprila, znači za prilike za jedno mesec dana. Vikend je, u svakom slučaju, ne znam tačno koji je datum. To je to, trebalo bi naš klub da napravi negde u junu jedno takmičenje u Somoru. To će biti onako više, ne u klasičnom smislu takmičenja, oviše će pokušati naprijed više kroz zezanje neku varijantu. I ima ovaj kup, odnosno jedno takmičenje u Beloj crkvi koja se boduje za kup Srbije. To je otprilike to. Trebalo bi da bude izložba fotografije u Somboru najverovatnije za jedno mesec dana. Ne znam, nisam još siguran, malo zavisi od priliva ovih finansijskih sredstava. E sad, zalazam, naravno, celo leto ćemo ići na ronjenje na kanal, ne znam, ima neka ideja da idemo na Zaovinsko jezero, to je na Tari. To je onako, recimo, 90% već, ili 80% već dogovoreno, ali to će biti negde u julu ili avgustu, ili hladna voda jako, tako da, to je Planinsko jezero, drugi sustavi ronjenja i tako dalje. Neko more, ne znam, znači, to zavisi, ja more volim u septembru. Da. I imam do duše jedan poziv na Lošinj,
E sad to još ne znam tačno šta će biti, znaću kad budem otišao u Beograd s ovim prijateljem, isto podvodnim fotografom iz Zagreba, treba se vidim, pa ćemo znati otprilike precizniju priču. Ako to bude zanimljivo, to može biti neki produženi vikend, nešto 4-5 dana, 7 dana, možda ne duže, ali vidjet ćemo još kako će. Duše zavisi od toga šta deca urade, da li će biti... Pa da. Plaćanje školarina i sličnih varijanta. Pošto je i ograničeno vreme za našu emisiju, a u iščekivanju možda neke tvoje skorašnje izložbe u Subotici, izložbe podvodne fotografije, želim da ti se zahvalim što si nas ispoštovao i što si došao, naprimo ovaj razgovor, i želimo ti dalje puno uspeha, a vama, poštovani gledaoci, možda ideja koja će vam biti sledeći hobi. Prijatno i doviđenja.